Hop hop. Nešto sam našao. Veoma, veoma. Da vidimo šta je to, ne znam šta je. Dok ne vidim, da? Vrganj čoveč. Lele, ko bi to očekivao na rubu šumice? Brate moj, u oktobru. A nigde ništa nema ovako slično. Pa pogledajte šta ja nađu. Brate moj. Da, vrgančić. Nego šta, super, odlično.